Dođi vamo, čoveče. Si dobar? Pa, onako. Stani, stani, ovako, evo ovako. Zanimljiv styling. Hvala. Slušaš koju vrstu muzike? Izvornu i metal. Pa ti si spojio nespojive stvari, da, na prvi baš pogled. Tako. Baš tako. Svaka čast. A pevaćeš? Pevaću od Slobodana Trkulje voda. Dobro veče, ćao. Dobro veče, zdravo. Predstavi se. Ja sam Nemanja Guzijan, dolazim iz Apatina i imam 21 godinu. Evo ti draga. Interesantno i volim što si stao iza svog izbora, onako i sa ponosom ga predstavio i to je publika i video si sam i žiri odlično prihvatio i ja to podržavam. Hvala. Ovo sad to što sam čuo, to je to što ja tražim u glazbi danas. Nešto da mi kupi pažnju. A ja mislim da nam je svima kupilo pažnju. To negdje nosimo u našem DNK-u. Jednostavno je to tako. Samo jednom trenutku me tako preplavio tvoj glas. Kao da sam uronila u njega i... Čovječe, što mi imamo? Što mi to ne izvozimo? Ja to ne razumijem. Ajmo da glasamo pa ćemo da izvozimo. Da! Ja kažem da. Da! Da! Hvala! Hvala! Svaka čast, šta je ovo bilo? Iz svemira je došlo. Ne znam, u jednom momentu samo sam se isključio, trema me ubi. Znači, nisam imao uopšte tremu dok nisam izašao. Kako sam izašao, tako sam ostao bez vazduha, ali kad sam počeo pevati, to je ta moja dimenzija.